Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Aleksandar Vučić ugostio je danas srpsku decu iz Hrvatske, Mađarske i Slovenije, koja borave u poseti Srbiji. Vučić je u zgradi predsedništva organizovao prijem za više od 30 srpske dece iz tri zemlje koja učestvuju u trećem letnjem kampu za srpsku decu iz regiona. Poželeo im dobrodošlicu, a pripremio im je i prigodne poklone. Tokom boravka u Srbiji od 10. do 14. jula 36. srpske dece iz regiona uzrasta od 10 do 14 godina posjetit će Sremske Karlovce, manastir na Fruškoj gori, Novi Sad i Beograd kako bi se upoznali sa svojom istorijom, jezikom i kulturom. Premijerka Ana Brnabić razgovarala je danas sa novoimenovanim ambasadorom Italije u Srbiji, Lukom Gorijem, o bilateralnim odnosima, ekonomskoj i privrednoj saradnji i podršci te zemlje evrointegracijama Srbije i Zapadnom Balkanu. Brnabić je ambasadoru Goriju poželjela puno uspeha u novom mandatu, istakavši da postoje veliki potencijali za dodatnu saradnju u oblasti informacionih tehnologija, veštačke inteligencije, biotehnologije i energetske i zelene tranzicije, saopšteno je iz vlade Srbije. Prema rečima premijerke, Srbija će nastaviti da sprovodi reforme, posebno u oblasti vladavine prava, pravosuđa i medija. Govoreći o procesu evropskih integracija, Brnabić je istakla da punopravno članstvo u Evropskoj uniji ostaje jedan od najvažnijih spoljnopolitičkih prioriteta Srbije. Stepen bezbednosti u saobraćaju u Srbiji je na nivou standarda Evropske unije, a broj stradale dece u saobraćaju je 2,5 puta manje nego 90-ih godina, rekao je danas stručnjak za bezbednost saobraćaja Milan Vujanić. On je naveo da je tokom 2001. godine 1274 lica izgubilo život u saobraćenim nesrećama, dok je nešto manje od 40.000 ljudi povređeno, a da je 2014. godine bilo 536 poginulih i oko 19.000 povređenih. Vujanić je zaključio da podaci ukazuju na to da je bezbednost saobraćaja u našoj zemlji poslednjih godina podignuta na viši nivo i da su brojevi nastradalih i povređenih u saobraćaju prepolovljeni od kako je donet zakon o bezbednosti saobraćaja 2006. godine. Epidemiolog dr. Branislav Tiodorović kaže za RTS da je kentaur soj koronavirusa preko Velike Britanije došao u Evropu, da polako raste zabrinutost, ali da bi trebalo biti ozbiljan i oprezan. Navodi da će brojevi rasti, da bi tokom avgusta trebalo očekivati plato, odnosno zadržavanje brojki na određenom nivou. Dodaje da apsolutno moramo da budemo svesni da bi trebalo da se vakcinišu oni koji imaju oslabljen imunitet bez obzira na uzrast. Sutra kreće upis u srednje škole za učenike koji su raspoređeni u prvom upisnom krugu. Neposredno u školama učenici će moći da se upišu sutra i u petak 14. i 15. jula, dok će preko portala Moja srednja škola upis biti omogućen elektronski od sutra do 20. jula. Popunjavaće se i predavaće se liste želja za drugi upisni krug elektronskim putem ili neposredno u školi u četvrtak 14. jula, dok će dan kasnije, odnosno u petak 15. jula, biti objavljen konačni raspored učenika po školama u drugom upisnom krugu, navodi se u saopštenju Ministarstva prosvete. Kulturno leto za najmlađu publiku u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova počinje sutra 14. jula i trajaće do 19. avgusta. Ova godina je u znaku broja 20 kada su u pitanju sadržaj za decu u lokalnoj sredini. Centar za kulturu Stara Pazova na jesen priprema 20. mini tini fest, a sutra počinje jubilarno 20. dečije kulturno leto. U Staroj i Novoj Pazovi, Starim i Novim Banovcima, Vojki, Surduku i Belegišu na otvorenom biće tokom leta izvedeno više besplatnih pozorišnih predstava za decu. Asterix i Obelix najpre stižu u Nove Banovce u četvrtak od 18 časova, a zatim i u Novu Pazovu od 20 časova. Predstave će biti održane na platovu ispred pozorišne sale u Staroj i Novoj Pazovi, odnosno Doma kulture u Vojki i Novim Banovcima. Posle Asterixa i Obelixa 28. i 29. jula stiže Bajka o Zecu. Interaktivne nastupe donosi pozorište Sanja Lište iz Beograda, a mališani će u avgustu subotom na Staropazovačkom trgu moći da pogledaju i crtane filmove u okviru kulturnog leta.
U četvrtak ujutru i prepodne pretežno sunčano. Najniža temperatura od 9 do 18, najviše od 30 do 33 stepena. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.